ova epizoda je zapravo prikrivena native za brave, brate. Za brave, da. Zaključajte vrata. Ili za Dobermana. Ili oni kao one kamere na zvonima i to. Pošto jedino šta ti ostaje poruka, kupi nekog vrlo besnog psa, brate. Dobermana nešto, ako živiš sama. Dobro, brate, ili zaključaj vrata. Ne, to su bili bolje. Komentari. Ne, pa, a to su isto komentari. To su isto bili super, komentari. Da. Kupi Dobermana Vučijaka, pa vidiš da li će smeti neko da uzgajiva, ti uđe stan. Potpis uzgajiva. Bankomat je otvoren svečanom ceremonijom. Došli su, nije bio predsjednik opštine, ali je bio tipa zamenik predsjednik opštine, predstavnik banki, sve redno. I bio je i muzički program Gara Visokak. Jer šta će drugo nego Gara Visokak, baš u tom mjestu, baš povodom otvaranja bankomata. Sada ima i snimak, znači neko je bacio foru, kao da ti si bacio foru kada je bankomat, kada su počeli da sviraju s Heleđu, bankomat je sam počeli da bacuje pare, kao da časti muziku. Mogu da prisvojim, ali nisam ja. Ne znam možda je Mimi, on liči na meni. Meni je to super bilo, izvini, meni je to bilo sjajno zato što baš u tom trenutku kad imamo tu vest, pojavljuju se neka grupa studenta, a ovdje su nešto po posljednje vreme počeli da prolaze razni studenti, da dolaze da se upoznaju sa radom redakcije. I onda imamo to kao kad ih sprovode, onako, ja se osjećam kao da sam u akvarijumu, znaš, ono, kao, mašite ovako, zabavljajte ljude. I sad dovodi ih Draža i dovodi ih u sektor. Ali najviše volim to Dražinu, kao, evo, tu su te neke društvene mreže, to nešto, razumeš? I sad dolaze ti klinci i kao, aj sad ja njima nešto da pričam, šta da im pričam. I ja im tu nešto kao, i rekao, nekad imate prosto vest koja je sama po sebi i evo ga, to je to. Gara Visokak svira na otvaranju bankomata i oni su u zonu, ha, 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 to je to. To je samo po sebi bilo dobar naslov, nema nikakvog buđenja, ono što naše kolege pokušavaju da kao nešto nabuđe, to je to. To je sve. Zvuči, najviše volim te vesti koje su istinite, a zvuče kao news vest, ono. Ja, kao što sam obećao u prethodnoj epizodi, a ko je gledao prethodnu, to jest ko nije gledao prethodnu epizodu, neke sad pogleda. Pogleda kraj. Ja sam obećao na mojim drugarima da će probati jedan podvrk. Pola ove ekipe je probalo. Neću da imenujem ko nije probao, ali ću je pogledati značajno. Tako da, evo, prvo gospodin, opet ćemo damu preskočiti. Prvo ćemo gospodina koji je ispoštovao i probao podvrk. Kakav je bio, brate? Pa ovako, nije jednostavno reći utiske o podvarku, zato što je imao više slojeva. Sada, na primjer, prvi zalog je bio super, uzeo sam malo slanine, malo kupusa, bio okej za papričan, slatkom paprikom do duše, ali opet bio neko ljutkast, ne znam šta je bila tajna toga. Boga pita da sam opro šerpo, brate. To si, na primjer, kao što se ne pere čašća za rakiju, ne pere se ni šerpa za podvarak. Halo, sanitarna. I samo je u jednom trenutku postao previše kiseo, znaš, zato što je valjda ponestalo mesa, ali podvarak kao podvarak, s obzirom na to da je socijala varijanta, je odličan. Za te pare, puna kapa. Od mene ocena 6,5 od 10. Za mene, ja mu više nikad ništa ne bih donao. Ne, slažem se, okej. Okay. Ne, za mene si ti previše mekan, ako ti je moj podvorak previše kiseo, a ti meni kažeš sam ja mekan. Ne postoji sam si rekao da je kupus iz marketa kiselio od ovog domaćeg. Ne postoji nešto kao previše kiseo podvorak. Tako je. Ti ćeš, znači, evo, da u zapisnik uđe da je gospodin probao pred epizodu, Nina će probati kad završimo sa snimanjem i onda ne znam da li ćemo da, vidjet ćemo, da li ćemo da umontiramo, ne, ali nešto ćemo iskombinovati. Znači, Nina ostaje da proba. Pošto smo nas dvojice već jeli ovaj glavni obrok, mi ćemo sad malo da se zasladimo. Tako da, palačinka, samo mi reci, Željko, kakvu palačinku slatko jedeš? Pa sa, brate, kremom. Dobro. I plazmom. Dobro. Kakav je to sponzorstvo, neplaćeno sponzorstvo? Pa naravno. Ne, rekao sam krem može koji? Da bude i ovo drugo. Hoćeš ovaj što se rimuje? Ovaj je naš. Mislila sam na plazmu. A dobro, plazma je plazma, ne možeš tada zamenu za plazmu da kažeš. Možda kažem leveni keks, ali nema veze. Inače, palačinke preferiram samo ako su domaće i sa pekmezom od Kajsija, ali pošto su ove kupovne, uzet ću s ovim, kako se to kaže, veštačkim stvarima. Ja najviše volim ovaj šumadijski palačinke. To i najveći. Ovaj moment kao, znaš, ovo kremovi, to. Dobro, ja sam isto krem plazma, samo što će ovaj drugi, ovaj ne naši. A ti nećeš... Ja neću, ja preskaču. Okej, poručimo to da znamo koliki nam je okvir za trajanje epizode. Ali dobro, mi prosto volimo da probijemo sve okvire. Sve okvire ovog sveta. Evo ga. Okej, izvolite.
od čega ćemo početi? Ja bih počeo od stanja u gradskom prevozu u Beogradu koje je... Ajde. Molim. Da počnemo rečenicom. Aha. Dobro, dobro, hvala. Šta je danas na intelektualnom meniju? Pa, kao što sam rekao pre 5 sekundi. Znači ti da hoćeš čovjeka da isečeš, on prosto ne dozvoljava da bude isečan. Pa loše stanje u gradskom prevozu u Beogradu. Imali smo slučaj da se ispred tehničkog fakulteta, ti si rekao mašinsko, ali mislim ispred tehničkog bilo. Ja mislim da je bilo dole u Kraljice Marije. Dobro, nebitno, negde, ali da se desilo, desilo nebitno, se. Ali kao ispravljeno. Znači, ali da se on... desilo, desilo se, znači autobus se bukvalno prepolovio na pola zglobni autobus. Što mislim da je košmar sada, svih ljudi koji se voze. Znači, moj veliki lični košmar, zato što sećam se da smo s jednom drugar i ja vozili tipa 95-icom u Krnjaču i ono na Pančevcu imaju oni spojevi na mostu. Mm. I sada mi stojimo u zadnjem delu busa od tog zglobnog i kako on pređe preko tog onog zglobnog dela na Pančevačkom mostu, tako bukvalno u onom delu gde je zglob ispadaju šrafovi kao u paklenim ulicama, ono prvi deo, kada Brian preforsira Mitsubishi, ja razumeš, samo ding, ding. Kao, brate, ovo će se raspadne, bukvalno, kao, ajmo u prednji deo, jer ćemo tamo verovatno biti sigurniji, znaš. I to je prvi put kad sam primetio da se tako nešto dešava sa tim zglobnim autobusima i kasnije sam ono, počeo da obraćam pažnju na to mesto gde i stoje ljudi, imaš i one drške i sve to. I vrlo je neprijatno to stanje. Jako je neprijatno i uopšte nisu u dobrom stanju. Znači, malo fali da se to otkine i... ba bude, ne daj Bože, stradali, razumiješ? Meni je glavni argument kod toga, kao što kažeš, ti se voziš tako tim zglobnim autobusom i onda gledaš i fazonu si, ma nema šanse. Kao, sigurno je, nije da ga drži samo to, to što vidimo. Sigurno je, rekao, on povezan, to tako svaki put sam sebe tešim, ali ovaj slučaj sa prepolovljenim autobusom me demantuje, mislim. A ne, mislim, to su i, mora da se uzme u obzir da su to autobusi koji su stari, koji nisu državani verovatno kako treba. Sad, zašto nisu održavani kako treba, mnogo je razloga. I ono što si ti rekao za prednji deo, uvek je sigurniji na prednjem delu biti. Zato što će vozač sebe da čuva. Znači, ako neće putnike, uvek će da čuva sebe. Tamo su kočnice, volan, sve, ono. Tako da, ove, šta je ostvar, još jedna gadnija priča od ove, je da se autobus zapalio isto pre neki dan, da misli da je bio 511. Je, ali to je ustaljena pojava. I to si često se zapaljuje autobus. Pale. Gore. Pale brdo kod Sarajeva, brat. Nije pale, nego pale. Vozi pa me na pale dobro. Preko ledina. I tamo živi moja jedina tačka MP3. Tipa, mom drugu se desilo da mu se dva puta zapali autobus, ja mislim 27. Mu se dva puta zapali. Reci mi samo kojim linijama se vozi da izbjegava kao tvoj drugi. Ne, ali nama je pa isto to. Isto je trocifreni i čak mislim da, nisam siguran što ti rekao, 500 neki. Mislim, 511 mislim da je bio. Možda je lažen. To je neka sremčica, ali ne, mislim da je ovo, jer znam da mi je naša koleginica Ana koja putuje iz Zemun polja i koja ide tim trocifrenim, recimo da je to 600 neki ili kako već, i da je te nedelje kad se desio, malo je prošlo vremena, nije to bilo pepera dana. Pričala mi je to, sećam se. Pričala sad. Je da je dolazila i da ona, pošli mi poruku kasniću, jer sam morala promenim autobus, jer kao, ovaj jedan je počeo da smrdi i vozač je u fazonu kao, ajde stajamo, isprazni autobus i ljudi čekaju sledeći. Drugi put je isto bilo da je nešto kao varničio, da je ovo da ono, i ano ga par dana kasnije. Mislim, verovatno nije to taj isti autobus, ali to je, što kažeš, manir su da te autobuse starije. To bi moglo lako da se proveri, zato što svaki autobus ima onaj veliki broj. Ima onaj broj, broj, tako je, da. Tako da može da se vidi šta je. Međutim, to što gore autobusi, ja sam, bilo mi je donekle jasno zašto se to dešavalo leti, u smislu pregrevanja, dakle, leto, visoke temperature, tako dalje. I onda sam, kad sam čula da je sad, kad je malo kao hladnije ili kako god, bilo mi je čudno zašto. Međutim, upravo zato što nisu ispravni i dalje se pregrevaju neki delovi, dođe do nekog kratkog spoja, otkud znam čega, i ode ceo autobus. Skoro je negde na Brankovom mostu, ja mislim. To je taj. Je li to to? Ne. Bio je na Brankovom mostu, ovaj je negde kod, ne znam gde se palio, neko prigradsko naselje. Ne znam, mislim da mešamo dve priče, ali čini mi se da to o čemu pričamo, taj 600 neki, je bio taj bus. Pazi, naravno da mešamo ne dve priče, jer ih ima 103 priče, ono ih ima mnogo. Tako. I ne samo što se pale autobusi, nego su generalno u jako lošem stanju. Naprimjer, desilo se mojoj koleginici s faksa,
priča koja je ono kao iščaljiva u suštini, ali pazi, ona je čekala bus tipa kod Zelenog venca, ali ide do Studenjaka. I onako ulazi u bus i histerično seda na mesto da ono, umorna je, otko znam, i primeti, ono, sela je do neke starije žene i primeti da je ispod sedišta, ono, kod točka, sedište je bilo ono, iznad točka, vidi da je velika rupa tu, razumiješ, a ona je jako sitna, znaš. I kaže ova... Već vidim u kom pravcu može da ode ovo. Kaže ova žena, znaš, kao, e, kaže, pazi se, imala sam ja drugaricu, bila isto tako sitna kao ti, upala u rupu, samo je točak. Brateš, kako su to priče, šta je? Ne zamisli ti to, brate. To što si sad rekao, to, i šta? Nije upala u rupu. Naravno da nije, pazila se ono, pa šaljiva je baba bila. Da, to je kao, brate, kad, šta je, ovo, brate, da, nebitno. Kad sam doneo one neke lažne zmije na posao, pa sam bio u fazonu, naš bivši kolega Radenko, pozdravljamo ga ovom putem. Teli smo, pošto smo, kao što kažeš, pubertetlije, brate, od 34 godina, smo hteli da... Ej, nemamo još 30. Ja imam, brate. Dobro, ti imaš, ja ne. A Radenko, boga mi, ima i 40. A i dalje te žele. I uglavnom, i hteli smo to kao, ne znam šta, bile su neke ono, puzavice ili nešto, i onda smo kao stavili te neke dve zmije, ali mislim, očigledno su fake, ali očigledno ako se neko baš plaši, kao što jedna od koleganica jeste bi se uplašila, nije ti sve jedno kad vidiš tu gumenu zmiju. I onda nam je treća koleganica ispričala neku hardcore priču u smislu da je neko nekoga tako isto na poslu prankovao i da je to u nekom paklenom, da devojci pozlilo, da... I onda sam uzmano, okej, neću ništa više, nikad ni... Pa što je vrlo realno. I ono mi sad zmije stoje u fioci, brate, kad neko hoće da krade kafu, sam oba. Da. Realno. Ali da se vratimo na gradski prevoz. Ajde. Da li ste primetili vas dvojica da su, ja mislim da je to devetka, tramvaj, oni zeleni, švajcarski. Moj omiljeni. Apsolutno svačiji omiljeni. Najjači tramvaj. Nekada budu pretopli, znači kao da lože furunu unutra. Bukvalno. Zašto ne može lepo da otvoriš prozor skroz, nego samo ono malo. Jeste primetili da su ih sredili? Nisam se ja često vozio sad, ali selim se pa ću se voziti. Nešto su ovaj, sređivali i pozadi, i unutra, interijer i tako dalje. I meni je generalno samo najveća neka trauma u gradskom prevozu da ne privlačim pažnju. Mm. U smislu da moje postojanje prođe neprimećeno i da samo dođemo od tačke A do tačke B. Stealth Nina. Tako je. I ulazim ja sad u taj tramvaj i mnogo volim, sve super. Međutim, ja shvatam u jednom momentu da pravim nesnosnu buku, ali ne kapiram šta je. Šipka... neko je uspio da je odvali sad, da li namerno, da li nije. Nema, ne hvata to često. Samo što ja kao računam, ok, mrda se nešto... Jel to? Horizontalna šipka, aha, uz prozor. Aha. I ovaj, samo gledam nešto, ja sam osjetila da se drma, ali nisam skapirala da to pravi toliku buku. Meni jedno 5 minuta trebalo da izvalim šta da je problem damaš. I onda kao, ok, gde ću sad sa rukama, gde ću da se uhvatim, pakao. Znači, i onda na stanici uđe 75 ljudi, kao ono u Mumbaju, one slike kako po autobusu i se pakao. Ma ja ne mogu da shvatim da ljudi imaju, na primjer, ono, omiljeni tramvaj ili omiljeni bus. Ono, kao generalno ne volim gradski prevoz i ne znam što bih ko mogao da ga voli. Tramvaj, švajcarci, tramvaj, zeleni žut. Ja sam otvorio malo tužnu priču o tome da volim šinska vozila, ali ajde sad ti... Pa da, ali na primjer, kao ljudi mnogo mrze ovaj, mislim da je 50-ica što ide Banovo brdo pa okolo. Samo zbog linije, zbog toga šta spaja i koliko je prepuna. Znači, ja, pazi, na svakoj stvar, tački bude prepuna. Pazi stvar, par puta sam se vozio 50-icom u sumrak i u jednom i u drugom pravcu i bilo je prelepo. Znači, ide kroz... To je skup, Beograd je skup lepih kadrova. Što bi rekao. Da, ide kroz one... okolne delove grada po onim brdima, ne znam ni koji su, Kanarevo brdo, Julino brdo i to. I baš je ono lep prizor kroz prozor, ali unutra možda bude haos. Ono, dođe čovjek sa ovcom, na primjer, ili tako nešto. Ne, ima jezivih cena na ovom, stranica na Instagramu koje dojavljuju tako informacije od toga gde je sudar do, ne znam, ima jezivih cena iz prevoza. Sad je, mislim, pojavile su se scene da je neko ostavljao nešto iza sebe, to ne mogu da se ne izražavam. Nina nam je fina, to znači čak i rimuje, dobro? Da. Ostavljao je nešto, okej. Okay. Tako je, ovaj, do manijaka u prevozu, do, mislim, jezivih stvari. Ne, znaš kako, na ljude ne možeš da utičeš. Znači, u najuređenijem gradskom prevozu sa najlepšim busevima će uvek da bude, da se tako izrazim, ludaka i manijaka. Znaš, oni ono, voze se, ali...
Na ono što si rekao, izvini, ljude ne možeš... Na ljude ne možeš da utičeš, ne možeš da utičeš na to ko će da se vozi gradskim autobusom. Okay, tako što će takvi ljudi biti u zatvoru. Pa dobro, bit će... Ne, okej. Okay. Ne, bit će u zatvoru, ali čak i u, mislim, možda lupam, ali iz iskustva drugih ljudi koje poznajem, koji su se vozili po tim gradskim prevozima u inostranstvu, gde je to i u Holandiji i u Nemačkoj, bilo gde je to dosta uređeno, ima i metro i sve lepo i miriše i čisto, ima i tu manijaka. Živopisnih likova da se najbolje drži. Ne mora onda radi nešto što će da ga otera u zatvor u busu, ali može da bude jako neprijatan na milion drugih načina. Mislim da to što si malo pre rekla, opet kažem jer malo privatizujem, ali u kući moja supruga isto razvila je obsesiju da prati te takve profile, znam na prilike na koje misliš. I mislim da je to problematično, što to je kao neka sažeta verzija otprilike svog ludila koje se desi u Beogradu. I onda ti malo, ako si konstantno izložen samo tome, a to sam baš isto razmišljao o tome, kao, to je jedan mehur i ti imaš predstavu da, mislim, to ti nabija neku tenziju. Ja, na primjer, da ti par dana to pratiš, ti bih pa neću brzo se vozim, vidi ovo na što ovo liči. Pa dobro, ja pratim svakodnevno i vozim se i dalje prevozom. Mislim, nema problem. Zato što si mazohista. Tako je. Ali moram malo da igrati što se pojavilo baš na jednoj od tih stranica prethodnih dana. Nema veze sa prevozom, ali ima veze s tim šta se, mojim pitanjem šta se dešava sa ljudima. Devojku je zapravo danima pratio jedan dečko koji se tu doselio u kraj, jedan kraj Beograda, na Altinu. Danima je pratio, danima je pokušavao da joj se udvara šta god. Ona je pokušala da ostvari, saznala je gde radi i tako dalje. Pokušala da ukaže i gazdama. Kako je saznala? Čekaj. Saznala je na društvenim mrežama. Okay. Zato što se u kraju ljudi su počeli da ga prepoznaju i tako dalje. Međutim, cijela, otišla je, razgovarala sa vlasnicima tog mjesta gdje on radi, tu radi njegova majka, pa je to bilo, pa on je samo tebi hteo da se udvara, samo, da bi to kulminiralo, makar onim što mi imamo na društvenim mrežama, da je on njoj ušao u stan u 3 ujutru. Da je, po onome što sam ja uspela da shvatim, obio stan. Ona je samo čula nešto, je probudilo, mislila je da je neki komšija nešto. I neko koji je rekao, pa kao ja sam samo, nešto valjda na fazon, treba mi taksi ili tako nešto. I ona kad je uključila svetlo, shvatila je da je to zapravo taj lik i da je ušao u stan. To zvuči kao košmar to. I ima snimak, ima deo snimka gde on stoji navodno u njenom stanu. Ja opet kažem, nemam ne celu znam, priču, okay, ali opet kažem, to je ono što je ona objavila i dolazila je policija i policija koja otprilike nije ništa uradila mimo toga, kaže 5 minuta su se zadržali i onda komentari ispod svega toga, naravno bilo i oni koji su devojci pružili podršku kako god, ali masa komentara, spavaš sa otključenim vratima. Prva stvar, nigde nije rečeno da je spavala sa otključenim vratima. Druga stvar, ako hoću ima da spavam s otvorenim vratima, ne sme niko da mi uđe u stan. Ne sme niko, ok, ali malo zdravog razuma zaključat ćeš. Jasno, zaključat ću, nije zborno, ne živim u Švedskoj. Naravno. Švedska je zapravo opasna zemlja po onim nekim indikatorima, jedan najopasnijih zemalja u Evropi. Ja pravim šegu, šalu, pošalicu na račun toga kako 90-ih, 80-ih Švedska bila toliko sigurna dok nisu došli naši ljudi. Tako da, malo sam morala digresiju da napravim koliko su ljudi kao, eto, spavaš sa otključanim vratima. Pa i da spava sa otključanim vratima. E, ali pazi ovo, da se nadovežu na Nininu priču. Ja slušam neki kanal na YouTube-u koji se zove Let's Read i tu jedan lik koji se zove Joel, eto, ime mu znam, da čita ono, istinite strašne priče ljudi koje su na ovaj stil, znaš. I sjećam se baš da, ali to su priče iz cijelog sveta, znači to neki ljudi pišu na Redditu, on to skuplje ili mu šalju lično. I sjećam se baš da sam baš skoro slušao priču koja se događa u Eastern Europe, znači može da bude i ovdje, ovo je South Eastern Europe, ali dobro. I ovo je bilo, ova priča da je nekoj devojci ušao neku u stan, neki progonitelj. I ima ono, na YouTube-u zove se True Stalker Stories, Let's Read kanal. I šta je stvar? Mnogo takvih slučajeva ima. Da ti neko bukvalno uđe u stan, a da ti ne možeš da ga spriječiš.
Ova epizoda je zapravo prikrivena native za brave, brate. Za brave, da. Zaključajte vrata. Ili za Doberman. Ili oni kao one kamere na zvonima i to. Pošto jedina šta ti ostaje poruka, kupi nekog vrlo besnog psa, Dobermana nešto, ako živiš sama. Dobro, brate, ili zaključaj vrata. Ne, to su bili komentari. Ne, pa, ali a to su isto komentari, da. To su isto bili komentari. Da. Kupi Dobermana Vučijaka, pa vidiš da li će smeti neko da uzgajiva, ti uđe stan. Uzgajivaš, u potpisu uzgajivaš. Realno, kako dobro. Rod Kennel, moraš brate. Da prepoznaš moment za marketing. Bravo, realno, to je, dobra reklama kao za uzgajivačnicu opasnih pasa Vučijaka i Dobermana. Ne, prvo je jezivo što uopšte pričamo u tom kontekstu o kao kupujem kuće samo da bi mi čuvalo kuću. Mislim, sad dobro, se šalimo ne. Malo. Dobro, ali, pravo se šalimo. Pazi, ako su vrata stvarno bila zaključana, kao ne. Što sam ja zaključila iz priče, ako je on obio, koja je moje, kao osobe koja živi sama, žensko sam, nezaštićena i tako dalje. Šta ja mogu da uradim? Ne smem ništa. Ako mi uđe neko u stan, mogu samo da ga počastim kafom i ratlokom. I to je to. Da. Ne smem ništa. Nadam se da imaš i kafu i ratlok. Ratlok ne, moram da nabavim, potrošila se. Bilo je, neko mi baš pričao, živjeli su to u studentski dan, i razumeš, ono studentska sirotinja, šta god. Živjeli su oni cimer zajedno u nekom stanu, u Jerkoviću, na primjer. I ništa, ono, kao lik ustaje u 3 ujutru iz sobe u kojoj je spavao, dođe do WC-a, na primjer, ili da sipa vode u kuhinji i vidi ono ispred svog frižidera u stanu koji iznajmljuje, vidi totalno nepoznatog muškarca, razumiješ, koji tu nešto otvara, čangrlja i pita ga kao šta radiš to, znaš, i ovaj neki lik bio vidno urađen, kao ma ja, izvini, ja sam kao promašio stan i samo je mirno izašao. Ali ne može, brat, uvek da bude mirno. Naš, ima ne, dobro, dešava se da neko promaši. Dešavalo se u mom društvu koliko puta da uđe stan. Ja sam promašio stan, brate. To je i to. Moja žena je promašila. Ja sam redovno promašio učionicu. Ono, u gimnaziji 4 godine svaki put promašim učionicu. Nadam se da si bar razred u koji uđeš pogodio. Ma da, pogađao sam razred, samo ne učionicu. Malo smo sad otišli, malo više smo otišli od početne teme, apropo gradskog saobraćaja, ali moram da prokomentarišem još jednu stvar, da je saobraćaj kao saobraćaj u Beogradu u poslednje vreme. Pa i u Srbiji. Pa ja pričam sad trenutno konkretno za Beograd, u poslednje vreme postao nenormalan. Ogromne gužve, da li je bila neka saobraćajna nesreća ili čak ne, ogromne gužve, da li mnogo auta, da li... Da, mi smo imali tu, prethodni moj posao nije bio u Beogradu, nego je bio zapravo druga opština. Bili su Šimunovci i jedan od argumenta zbog pomerenog radnog vremena, u smislu kao nećemo raditi od 9 do 5, radit ćemo ranije, od 7 do 3, da bi se izbjegla gužva. I onda kad sam krenuo da radim, bilo je leto, recimo, i ti imaš taj period letnjih meseci gde nemaš gužvu jer kao nije školska godina, šta god. Imaš neki priliv turista koji su kao u tranzitu, ali nije to toliko strašno. Mm-hmm. I imali smo taj moment, to kad ti vidiš, znači ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak i iz nekog razloga petak je pakao. Znači kad se vraćamo s posla, mi krenemo recimo u 3 iz Šimanovaca i idemo ono, autoputem i negde kod Zmaja, sad ljudima koji putuju često znaju tu granicu, ti si kao ušao na Novi Beograd, ali zapravo nisi. I već tu krene da ono, paklena gužva mm-hmm. i miliš i konstantno ideš i... Ideš, staneš i šta je fora? Kad je bilo leto, bilo je tako. Ponedeljak, utorak, sreda kao okej je, nema gužve, ali onda četvrtak i petak to je preraslo to da ja putujem kući, dolazim nakon sat i po, nakon 2 sata, ja stvarno gubim neko vreme. Kao da si putovao iz Palanke. Bolje bi mi bilo da sam putovao iz Palanke. I onda je u nekom trenutku to se unormalilo da i ponedeljak i utorak svaki dan da bude takav. I onda zbog nekih ono organizacija bila drugačija i onda je počelo se raditi od kuće i kao to je bilo okej, ali opet ti imaš trenutke kada moraš da odeš do posla i znači taj potez, odnosno to, znači ne dao Bog da vam se nešto desi, da vam nešto treba, potez vraćanja s Novog Beograda popodne, odnosno odlaska na Novi Beograd ujutru je ono, meni je sad došlo u glavu, kažeš u Šimanovcima si radio. Tako je, ne, nisam tamo radio. ja sam igrom slučaja pisao tekst baš o gužvama saobraćaju i tu sam pričao sa stručnjacima za saobraćaj, pogotovo gradski saobraćaj i čitao sam neke razne Šapićeve izjave vezane za to. Sada šta je rekao Šapić, on je u pravu za te stvari, znači... gužve su u saobraćaju u Beogradu zbog toga što se, na primjer, trenutno, ili bar se tada radilo, 60 ulica. Znači,
pazi ovako, gradski saobraćaj je kao krvotok u telu. Tebi vena da se zaguši ovdje, tebe može da pukne srčka. Razumiješ? Isto tako ti u saobraćaju. Negde se zaguši neka ulica, lupam na Voždovcu, bit će ti gužva kod Pančevačkog mosta isto. Znaš, mislim, nešto će se desiti, to je sve povezano. Volim kako je slikovito objasniti, da mi je stvarno, ne, jednom, stvarno mi je došlo, pardon, okay, došlo mi je u glavu cijela slika otprilike. Onda što je stvar? Svake godine se u Beogradu registruje bukvalno na desetine hiljada novih vozila. Znači, nije to ono... Pa nije samo što se registruje, ja dolazim sa šabačkim tablicama. Ne mislim registruješ, nego kao novih vozila. Znači, nije ono da je registracija... Uđe u dnevni saobraćaj. Nego ti uđe u dnevni saobraćaj. Normalno će da bude guže. Sljedeći problem šta je ti je i taj investitorski urbanizam, gde se, na primjer, ulice koje su bile predviđene za niske... To mi je pakao. Za niske kuće gde imaš, na primjer, porodicu sa jednim automobilom, gde odjednom imaš zgradu u ulici koja je ovoliko uska, gde ti treba i garaža, gde imaš ono 50 novih automobila, gde se ljudi useljavaju. To će da bude sa Beogradom na vodi isto problem kada se ono malo više naseli. Znači, to će tek da bude haos. Čekaj, zar oni nemaju podzemnu garažu? Imaju podzemne garaže. Nebitno, Nina, ali oni moraju da odu odatle, bez obzira što dole podzemna garaža. Ali pazi, Beograd na vodi ima bolju infrastrukturu u smislu da je kao to planski urađeno, širi su ti bulevari, bulevar Vudro, Vilsona ili kako već, ali to što ti pričaš, to je sa tim starim delovima grada. Sticajem okolnosti, jeli, Lekino brdo, takav je kraj. I to je bukvalno to. To je kao što kažeš. To je predviđeno i znam da je neko nekad... Neko koga sam upoznao onako usputno, komentarisao da je on odrastao zapravo na tom Lekinom brdu, o kom pričamo kao jednom primjeru da to može da se desi, i da kaže da je, kada su oni recimo hteli da dignu dodatni sprat na kući, da nisu dobili dozvolu. Sada recimo, lupam da je to neka 70-a, 80-a. Da nisu dobili dozvolu da to urade. Sada na tom njenom mestu gde je njena kuća koju su vratu prodali, je zgradurina. I ne samo jedna zgradurina, nego koliko hoćete takvih zgrada. Da. I naravno da to se sve, mislim, prvo juriš parking mesto koje je regularno ono, po 10-15 minuta i parkiraš tamo negde auto i nemaš pojma šta ti se dešava sa autom. Druga stvar, isto to, mislim, ti imaš zgrade koje se zidaju i onda se kao što kažeš, investitor pravi sebi računicu i kaže želim da uštedim, neću toliko... Koliko stanova, toliko garažnih mesta? Neće. On će napraviti manje, pa će onda ti kupiš stan, pa kupiš odvojeno garažno mesto i onda ne može svako ni da kupi garažno mesto, pa ti onda kupiš, evo, moja koleginica bivša ima slučaj da kao rentira garažno mesto u susednoj zgradi. Ali to je problem što država nije izašla sa nekom regulativom ili nekom obavezom, ok, hoćete da zidate zgrade, nikakav problem. Samo je bitno koliko, koliko stanova, toliko parking mesta. Verujem da bi našao čovjek način da zaobiđe i to, da napravi. Ali onda naš sistem zakonodavni nađe način da ne može da se zaobiđe. Pazi, šta je stvar? Naprimjer, na nekim mestima, kao što su neki delovi Vračara, nikada ne bi smele, niti bi mogle da se grade velike zgrade, zbog toga što bi, da bi ti, ne znam, napravio tu zgradu slagaću sada od koliko, ali na primjer od 20 stanova, ti moraš bukvalno da ceo Vračar preoreš pa da proširiš ulicu, pa da proširiš drugu ulicu, pa treću ulicu. I sada šta je stvar sa Beogradom na vodi? Da, on je super, široki su bulevari, sve je to super, ali on nije nezavistan ekosistem, on je i dalje spojen na ostatak Beograda, on je spojen na Savsku ulicu, spojen je na, ne znam kako se zove na tamo ulica, Karađorđeva. Znači, Karađorđeva je uska ulica, Savska isto, imaš koliko tamo, sad krenje to četiri, četiri trake, ali Karađorđeva jeste. I sad šta se ona dešava dalje? Ti ćeš iz tog velikog, širokog Beograda na vodi da kreneš svojim automobilom, ne znam, ako, na primjer, radiš na Vračaru i krenut ćeš u haos. Jer nećeš biti jedini, nego će samo iz tog lepog, širokog Beograda na vodi da uđeš u Krkljanac. I to je veliki problem. Znači, uopšte se ne vodi računa o saobraćaju kada se prave te zgrade. Razumiješ, ti da bi oslobodio Beograd, da bi oslobodio gužvu kod Beograda na vodi, ti prvo moraš da oslobodiš gužvu na Pančevačkom mostu. Da bi oslobodio gužvu na Pančevačkom mostu, moraš da oslobodiš gužvu na drugom delu grada. Dobro, ali to i je to sad, ide u nedogled. To ima sad, postoji problem koji se zove neke stvari ne mogu da se promene. Stari deo Beograda ti ne možeš nasilno da proširiš. Da. Mislim, ne postoji, osim da uzmeš, da država otkupi kući i ruši kuće da bi širila ulice. Ali, nema nekog... da ali čemu... kada se ruše kuće, grade se zgrade, ali se ne šire ulice. Evo, šta će da bude sad ovdje dole ispod nas, gde Deki Stanković gradi i zgrade? Neće tu sigurno ljudi dolaze peške.
Ali to je isto problem. Ja recimo izbjegavam da koristim auto kad imam dobru vezu, liniju, GSP, kad nije mnogo ružno vreme ili što god. Jednostavno, baš iz tog razloga, nemam problem ja da nađem parking. Parkirat ću ga, ono, na glavu ću da ga stavim, nije sporno. Ali ako ne moram, stvarno ne bih da sat vremena kružim da bih našla. To, I to kao nije, postoji polo, ja ću na polo mesto da nađem način kako ću da se učačkam, razumeš? Ali mi je samo taj moment da moram da, jednom sam izgubila na Dorćolu sat i 45 minuta kružeći u krug nekoliko ulica, pa sam onda širila radius kuda tražim. Na kraju, mašla ne, na trebalo je da idem, ne znam kako, gde pa bio neki po jednoj životinji tu na tom delu grada. Korenča pub, negde tu u tom delu grada, a na kraju sam parkirala kod Botaničke bašte, ispod, dole. Pa, bolje da sam došla prevozom, brate, stavio bi mi ispred i gotovo. Sećaš se kad nas je naš kolega vozio na rođendan kod drugog kolege i ispostavilo se da on samo fiktivno dolazi kolima na posao, nego ide peške. Gde on beše živi? On živi, brate, to je meni utisak. Živi čovjek u Jajincima, a onda parkira kod autokomande. I onda od autokomande dolazi na posao peške, prevozom ili peške ili šta god. Gde će ovdje da se parkira? Pa bukvalno, to je problem. Pa gde će? Ovi neki parkiraju i jure, mislim nešto. Da, okej, ali ti imaš 2 sata pravo u ovoj, znam, i onda moraš da izađeš da preparkiraš. Ili druga varijanta, da parkiraš na ovom Slavija parkingu. Koji, ja ne znam, sad neću da lupetam, ali mislim da je tipa 1.500 dinara dnevno, tih 8 sati. Možda imaš neku povlašćenu mesečnu, nešto, nemam pojma. Ne, ali mesečna je mnogo skuplja. Ja ti pričam da imaš jedno 8 sati, ja mislim, aj kažemo radno vreme, koliko nam je. Da. Ono, tebi ja mislim oko 1.500 dinara, ako nije skuplje. Pa sjetimo se samo jednog od naših prvih TikTokova na našem pokojnom TikToku. Nije. Dobro, nije toliko pokojanje. Brate, jeste i nije. Mi ga održavamo ovim šortovima iz podcasta. Vaskrsnuće. I ovaj, znači, garažno mesto što mu dođe i kao neko parking mesto, mislim da je bila i cena za parking mesto, ali konkretno garažno mesto je koštalo 45.000 evra. Znači, u nekom selu u Srbiji bi kupio vilu za te pare. Ili bi kupio stan u nekom gradu koji nije Beograd. To čak nije ni garaža, nego parking mesto. Znači, označen ovako žutim, da, gde je rezervisano da tvoje. Tamo gde ti je u zatvorenom da ti ne kisne limuzinu. Da, nego ću da kažem, nije da si platio garažu kao garažu 45.000 evra, pa kažeš imaš svoj ograđen prostor, možda ostaje da gume. Možeš da živiš u njemu. One limene montažne garaže, koliko to može da košta? Ne, to nema više. To mislim da je bilo, da je neka uredba bila da to više nema. Na šako kod nas, na primjer, u selu imaš... Ja to skoro nisam video u Beogradu. Imaš jednu stranu, jedna strana ulice je na brdu, druga strana ulice u dolini. I sada ti što su u dolini su bukvalno morali, uz put su sve kuće, morali su da grade betonski onako mesto za kola, jer ne može da teraš kola dole, ono, znaš. I svi su imali te limene garaže montažne koje su bile nešto smešno jeftine u to vreme kada su ih svi kupovali i ništa platiš, ono, ne znam. Slagaću koja god da je cena smešno jeftina za limenu garažu i imaš, brate, dobro parking mesto za kola. Odatle, ako živiš u dolini. I odatle sedneš na autobus i na posao. Tako je. Ali dobro, zato i mora da postoji neka regulacija, neki propisi, nešto. Ne može sad ko... Kao što se sad pojavio trend da stanari nekih, ajde da kažemo, blokova, čega god, nebitno je koji kraj, ne pričam konkretno za Novi Beograd, postave na određeno parking mesto onu rampicu, ono, sami od sebe. Pa ja zbog toga tražim parking mesto. Ili stavljaju gajbice, klupice, stolice, flašice. To izađem pa sklonim, ne znam kako da ti kažem, jako jednostavno, jako nemam problem sa tim. Ja imam problem s tim, znači to je sad evo još jedna frustracija. Ali... Ma izvini, mada moram da kažem, uvek pomislim, a dobro, možda se neko useljava, možda su majstori, možda je nešto, ajde sad ja ću naći negde drugde, međutim onda vidiš situaciju da niko se ne useljava, nikome nije to sad preko potrebno mesto pa su ga zato obeležili, nego su ljudi bezobrazni. Pazi, nisam bio dovoljno isfrustriran da bih potražio ono, u zakonu odredbu koja kaže to je javni prostor i šta god. Znači, evo, parking mesto, ako je označeno u toj nekoj ulici, to ne znači da je to, osim ako nije naglašeno da je rezervisano za neki određeni automobil s tom i tom registarskom onom oznakom, šta god, to je javni prostor. I to što komšinica... To je prekršaj onda. To što komšinica mene... odnosno ne mene, ali onako pasivno-agresivno komentariše s drugom komšinicom, koji bi se svi parkirali u svojim ulicama.
druže, ja u toj mojoj ulici imam dve zgrade koje se grade, pa je tu uštinuto ono, pet parking mesta potencijalnih, a, ne znam, ovde je, ne znam šta, su parkirali i s jedne i s druge strane. Najviše volim to kao, oni su iscrtali tipa levu stranu, a ovi se parkiraju iz desne i s leve. I ti ideš kao kroz tunel kad prolaziš uz neke... Da, ovde. Da, da. I gledaš da ne zakačiš neko. I onda ja treba da razmišljam o pasivno-agresivnoj komšinici, koja, a pasivna agresija preraste u potpunu agresiju, i da li će ona meni da u najboljem slučaju podigne brisače kao upozorenje, ili će da mi buši gume, ili će da nemam pojma šta. Sad sam videla negde, ulica je iscrtana recimo sa desne strane, ili ne, ulica je iscrtana sa leve strane za parking mesta, samo jedan čovjek stoji na levoj strani i čak je podignut gore na ivičnjak, iako nije morao. Sa desne strane je parkirano 10 vozila gde nije propisno za parkiranje. Šta misliš kome su digli brisače? Pa ovom bati, zato što njemu smetao je nekome. Tako znači. Ne, ali to je mnogo jako, znači, moja omiljena ulica, i to znam da je najavljeno pre, a sad možda i 6 meseci, možda i jače, najavljeno je da će ulica Gospodara Vučića da se u nekom trenutku renovira. I ona stvarno treba se renovira. Je to ono Nanizbrdo što ide? Nije Nanizbrdo, Nanizbrdo. Od Maksima Gorkog ono parče, što, ne znam s koje strane hoćeš. Ako hoćeš... Od Obilićevog stadiona. Ide tu, pored, to je ta ulica. Pa da, znam ulicu, I onda to parče te ulice, jeli, Gospodara Vučića, kasnije, u svom daljem delu, tamo, nakon, nemam pojma, posle Maksima, pre Maksima, između Maksima Gorkog i Obilićevog stadiona, da. Imaš jednu traku koja je apsolutno nefunkcionalna. Jer su svi po nekom prećutnom dogovoru, i ako ništa nije iscrtano, imaš gomilu kola koja su parkirana tu. I ja pretpostavljam da je to sad ja ne teoretišem sad kao šta, zašto, ali prosto to je kao dogovor i onda, evo, frustracija se završava, onda mi kupimo auto i prve nedelje nama dignu auto, Pauk ga digne, odnese i ja ovako stojam riđa. Zato što šta, parkirali smo ispred naše zgrade na neko mesto, ali to ti kažem, mi nismo bili jedini, samo smo bili najnaivniji, pa smo parkirali tako da ga je lako dići i uzeti. Naravno. Dok ovi drugi se nabijaju uz banderu, pa uz ovu zonu. Naravno, moraš da naučiš da to radi. Ma neću da naučim ništa, bre, hoću da imam parking mesto bre zvanično. Onda ga kupi, iskeširaj. Kupit ću ga, brate. I... ne, ja razumem, sad šalimo da živim na parking. Treba da proda bubreg da bi kupio. Ne, sad se malo šalimo, ali jeste stvarno tako. Što se grade, što se dopušta gradnja bez parking mesta, naravno. Dakle bez garaža. Ja sam živjela u nekom stanu u zgradi gde je postojao, garaža je bila logično ispod zgrade i do nje se dolazilo liftom za auto. Da, i onda. Koji je vrlo neprijatan, u smislu, uđe nema izlaska iz auto u tom liftu. Jura me strah sada, znači samo kada slušam. Kad ću se znojim, brati. Bukvalno, i sad svaki put je lutrija. Da li ćeš da se zaglaviš, nećeš da se zaglaviš, iako je bio vrlo pouzdan, ne mogu da kažem. Međutim, to je toliko usko. Ja sam u tom momentu vozila 206-icu i meni ni brige, ni pameti mogu da umjesto kontejnera se parkiram, a ne nešto drugo. Ne bi mogu. Došla sam jednom sa drugim autom, koji je poprilično... Gabarično. To je pakao. Da. To je pakao. I postoji, stanari su zalepili na ćošak, jer ti kako izlaziš iz tog lifta udaraš nešto na... Nešto mekano, vrati kao... Za stiropor. Pa dobro. Da. Ujutru ga zalepe, uveče je stiropor razbucan. Pa. I tako svaki dan. I neko je to iskonstruisao i rekao, to je to, to je garaža, to je rešen problem. Šta je rešen problem? Ništa nije. I šta se onda dešavalo? Svi oni koji su imali parking mesta dole su parkirali gore gde treba, kao malo dvorište je bilo sa par mesta, koje je namenjeno u principu bilo kome, ali su koristili stanari koji nemaju garaže. I onda je tako nastao haos, pa ti snađi posle gde ćeš da staneš, užas i katastrofa. Marka Žvaka je snimala onu emisiju sa onim obrtnim parkingom u zgradi. Gde se dođeš kao, brate, u Batmanu, znači dođeš... Moja drugarica ima takav, uđeš, parkiraš auto i on ga spusti dole da. I na njegovo mesto gore dođe drugi auto. Zamisli ali svako to. Ima svoje, svako ima svoje mesto. I to postoji u Beogradu negde, ne znam gde. Postoji, moja drugarica. Jednega parkiraš i stresiraš se, čekaš da vidiš da kad se pomera da se nešto... Da. Nije trebalo tako. Da, neću tako da ovaj... da mi malo čačnemo još jednu temu. Ja mislim da... Da je krajnje vrijeme da se to dogodi. Pa, dragi prijatelji, imali smo... Je li to prošle nedelje bilo? Jeste? Pa jeste, fora tome što se ubajatilo malo tema, ali nema veze. Nema veze. To treba da ostane dobra zapisano kao... Dobra tema je aktualna. Tako je. Treba da ostane zapisano kao fenomen.
Kad znači smo kod obratnih sredstava, bankomat. Bankomat, a kad smo kod bankomata... Gara visokako. E sad, ko će da objasni onima kojima apsolutno ništa nije jasno? Ja sam također igrom slučaja pisao tekst na tu temu. Tačnije, radio sam pitanje dana, što je neka forma teksta. Ispada da samo on radi ovdje. Ne, ja imam poslati. Kad ćemo neku temu, neki kriminal, nešto, pa da ja mogu ti da kažem se pisao ja tekst? Ja se bavim ovim vedrim temama, saobraćaj, bankomati, ona, brate, ono, užas. Sada, šta se dogodilo? Gara Visokak, popularni bend sa kraja stare Jugoslavije, je svirao na otvaranju bankomata. E sada, nije sada to bilo koji bankomat, taj bankomat je bio jako bitan zato što je otvoren u selu Karavukovu, mislim da je selo ili mesto u Vojvodini, tamo se ne zna šta je selo, šta je grad, znaš, sve je slično nekako. Cancelovani on so many levels, brate. Znaju moja braća Vojvođani o čemu pričam. Karavukovo, znači, to je mjesto koje nije imalo bankomat. I sada uvijek je korisno imati bankomat ma gde bilo. I onda su... Možda je to granična linija, ako nemaš bankomat, onda si selo, a postaneš... Bravo, bukvalno to. I onda su rešili, jedna banka je rešila tu otvori bankomat da izađe u susret ovim... meštanima koji su zahtevali, rekli su ljudi dajte nam bankomat i onda se napravila čitava fešta oko toga, znači bankomat je otvoren svečanom ceremonijom. Došli su, nije bio predsjednik opštine, ali bio tipa zamenik predsjednik opštine, predstavnik banki, sve redno i bio je i muzički program Gara Visokak, jer šta će drugo nego Gara Visokak baš u tom mjestu, baš povodom otvaranja bankomata. Sada ima i snimak, znači neko je bacio foru kao, da ti si bacio foru kada je bankomat, kada su počeli da sviraju skeleđu, a bankomat je sam počeli da izbacuje pare, kao da časti muziku. Mogu da prisvojim, ali nisam ja. Ne znam možda je Mimi, on lični meni. Da, tako da, jako bizarna situacija, ta jedan tip koga sam kontaktirao za pitanje dana, baš mi je Mimi dao njegov broj, stali basista benda Vizelj, je rekao kao... Pre svega upoznat sa svojim sagovornicima. Kao, ne može se to komentarisati na spektru pozitivno-negativno, znaš. Samo je nekako bizarno. Da, da. Kao da Gara Visokak svira na otvaranju bankomata. Jako je čudno. Meni je to super bilo, izvini, meni je to bilo sjajno zato što baš u tom trenutku kad imamo tu vest, pojavljuju se neka grupa studenta, a ovdje su nešto po posljednje vreme počeli da prolaze razni studenti, da dolaze da se upoznaju sa radom redakcije. I onda imamo to kao kad ih sprovode, onako, ja se osjećam kao da sam u akvarijumu, raš, ono, kao, mašite ovako, zabavljajte ljude. I sad dovodi ih Draža i dovodi ih u sektor. Ali najviše volim to Dražinu, kao, evo, tu su te neke društvene mreže, to nešto, razumeš? I sad dolaze ti klinci i kao, aj sad ja njima nešto da pričam, šta da im pričam? I ja im tu nešto kao, i rekao, nekad imate prosto vest koja je sama po sebi i evo ga, to je to. Gara Visokak svira na otvaranju bankomata i oni su zvonu, ha, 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 to je to. To je samo po sebi bilo dobar naslov, nema nikakvog buđenja, ono što naše kolege pokušavaju da kao nešto nabuđe, to je to. To je sve. Najviše volim te vesti koje su istinite, a zvuče kao news vest. Zvuče kao news vesti, bukvalno. Da, nemojte zaboraviti da je pre par godina, to je bilo sad ti kažeš manje mesto, pre par godina je bila čitava ceremonija otvaranja semafora u Kraljevu. Joj, da, Kraljevo čoč, nije mali Kraljevo grad. Kraljevo je veliki grad, brat. I semafor. To je bila čitava ujdurma oko toga što su otvarali semafor. To je kao da je, ne znam, nije šta. Mislim, interno sam se žalila sa svojim prijateljima iz Kraljeva da su u problemu. Mala digresija zapravo nije neka digresija. Mi da preimenujemo podcast u šta je danas o digresije na meniju, brate. Kada smo kod vesti koje ono zvuče kao da su newsnet vesti, Vlada, naš urednik, mi često pošalje vest koje mu šalje neka agencija u Beču, nešto kao neka srpska agencija u Beču, kao šta se u Beču novo dogodilo, šta se u Beču novo otvorilo, znaš. Oni tamo imaju, na primjer, pse koji njuše pokidane kablove. Razumeš, kao da ne mora čovjek da ide da rizikuje svoj kao život. Kao, na primjer, što je Željko išao da gleda pokidane kablove. E, da, nego će pas da naruši, nanjuši, kao, samo mi nijesu kako... Ne znam da se sjećaš, bilo je nešto, bio je neki vetar je duvao jednom u nizu. Bilo luje ona, da. Bila je neka luje. Jao, kad si išao na kej. Željko išao na teren na kej da gleda pokidane kablove, ja mislim da je to motiv zašto je on tebi poslao baš tu vest. I šta je sljedeća stvar, onda imaju ski stazu koja je aktivna, možeš u julu da se skijaš u Beču. A dobro, to imaš i na drugim mjestima.
šta mislim, ne skijam, ne znam, ali... Perionica za biciklema, sto nekih stvari ima u Beču što nema kod nas. Ono. Što ne bi iskoristio običnu perionici. Ali, na primjer, taj pas mi je bio baš news vest. Ono. E, čekaj, izvini, samo moram da prekinem. Stiže mi poruka, kaže ceca da je stiglo. Tako da, da imate u vidu da se privodimo kraju. Hoćemo da se privodimo kraju baš. Mm-hmm. Baš. Znači, pošto sam se prekinuo sad ovako bezobrazno, a nas prekinula ceca i dostava. News vest. Koja vam je omiljena newsvest koja je delovala kao da je realna? Ili znate neki primjer ovako sad na keca da vam padne? Pa, doću ja prvo. Ajde ti. Meni je ostalo u sećanju najupečatljivija, nešto je, malo je politička naravno, predsjednik Srbije obraća se iz toaleta ili tako nešto. E sad, zašto je to meni ostalo upečatljivo? Zato što je to ona vrsta vesti koja kao... bizarno je, da. Ali iako je bizarno, jako mogu da zamislim da se desi. A podjednako bizarno kao gara visoka ko otvara bankomat. Tako nešto, tu je negde taj paralelni univerzum. Tako da to mi je onako negde ostala jedna od najupečatljivijih kao vesti. A i to je bila ta kampanja kad je zaista izlazio iz frižidera. Tako je. I to je onda bilo uvezano. Mislim, to je, ja moram da kažem da je ova sad kampanja mnogo bolja u smislu tog TikTok predstavljanja, ali mi je to vezivanje mi je bilo kao... Da, to znam, slala se nam, gledali smo to ovo sad s ovim njegovim imitatorom. Mm-hmm. Ne znam što da mislim. Ovaj radi o Šimanovcima, ovaj hvali Šapića, ja pričam o Vučiću. Proda smo se. Ove, pa sad ja, pa omiljena, mislim, ne mogu da kažem omiljena, ali možda najjača news vest ikada je ona da je Srbin skočio od nekle i ubio Ajkulu. Ja, da. Možda je među prve, da, to je. Mislim, stvari u tome da su mnogi mediji to preneli kao legitimnu vest, a oni su se bukvalno sprdali. I kao, sada ja, kao, pročito sam ja to. Ja sam bio jedan od tih naivčina koji je bio u fazonu. Aha, vidi svaka čast, momak. Ali to je fora, to su rani radovi njuza, da. Da, to su rani radovi, nisimo pojma šta je, znaš. Da. I sada, i realno je ono, čovjek je težak kao Đule, skoči na Ajkulu sa velike visine, može sad što da se desi, znaš. Tako da to on imao scenarij u glavi, njemu se to odio. Pa da, ja sam ovo kao seo, čitam vest i objašnjavam sebi. Pa da, ovo je skroz realno i moguće, tako, a bila ispala teška. Nema veze, brate. Meni je isto to, kada je krenula cijela ta priča sa njuzom, znam da mi je ono, ortak mrtav ozbiljan pričao, kaže, brate, čitao sam pre neki dan na nekom sajtu nešto, i sam kao, uvodite u to difuzon, kao šta je sad. Kaže, Tom Cruise i ovi na Scientološkoj nekom skupu su, kaže, rekli, objavili su kao da postoji već, recimo, 20 godina neki rat protiv Srba i Srbije. Ja meni mrtav ozbiljan pričao to, ja sam ufuzon, čekaj, što baš Tom Cruise, znaš, kao čom se radi. Ne, kaže, jeste, to je video. I ono, a da nije bio news možda, kao šta je news? I onda shvatiš da to jeste bio news i da je to bukvalno kao ono, zavera protiv Srba, tralala, ali mi je jako, to je, sad više nemaš taj moment, sad mislim da svi već znaju kao... Pa da, mislim, sada svima je to poznato, ali to što ti kažeš u to vreme... Imaš i dalje. Mislim, imaš i dalje ljudi koji ne znaju. Imaš i dalje ljudi koji ne znaju. Pa, predsjednik je pominjao ono da u Americi umre svaki treći, pogine zapravo svaki treći čistač prozora ili tako nešto, što je bilo ono na satiričnom sajtu, znaš. Da. Mislim, ja mislim da on to znao, ali nego je samo htio da proda priču ovima koji ne znaju. Ko zna šta je, ali to je isto fora i sa ovom Ajkulom i ceo zapravo odjek na svetskom nivou je bio to, što, pošto su ljudi, ono, neka agencija je videla to negde, delovalo im zanimljivo, pustili, preveli i, mislim, imali smo i mi slične glasove. Bilo beše da su i neki strani mediji preneli da je Srbin ubio Ajkulu? Jeste, pa u tome jeste veliki vidiš značaj. Vidiš da to zaboravio. I da je onda čak, i da, mislim da se obrnu ceo krug i da neko mi je pričao od starih kolega da je i onda i ovde neko na agenciji, nekoj ozbiljnoj agenciji, video i kao, a pa vidi kao Srbin ubio, i kao to je to. Znaš, i ovde neko vreme bilo na sajtu, možda je ušlo i u novine, ko zna, mislim, možda da probamo da iskopamo po arhivi, da vidimo da li je to zaista, mislim, to je prejako. Pa dobro, može, ko radi taj greši, tako. Jeste, imali smo i mi ovaj skoro, mislim, moja dnevna borba, a sad mi je opet sveže u glavi jer smo skoro opet imali neku budalaštinu, ali opet kažem, ti se pozivaš na druge medije koji nešto prenesu i onda se ispostavi da je to, da bude označeno kao dezinformacija i onda moramo da ispravljamo tekst i onda šaljamo i kažemo, izvinite, ispravili smo, da li je ovo, i onda ti oni skinu oznaku da si kao fake news. Mislim, jednom...
mediju ne bi trebalo da se dešavaju takve stvari, mm-hmm. ali opet kažem, dešavaju se, ispraviš. I... Pa zato što smo, mislim, da se razumemo, živi smo ljudi, nije grešimo. I gledaj, ono, pogotovo ako radiš sam vikendom ili si na sajtu uveče kad je samo vas dvoje. Da nije on to pogrešio, pošto mislim jesam, mnogo pravda. Jesam, mislim, nisam ja. Ali ja sam bio vinovnik tog zločina. Znači, kao nemam ja, brate, vremena da proveravam sve. Mislim, kao trebalo bi, ali nemoš postigneš. Seci. Nina treba da proba podvorak, ovo je probao, rekao je da je kiselo, ja sam rekao da je on previše mekan. Javit ćeš se sutiscima. Javit ću se sutiscima. Sutjeska. A mi treba da najavimo... malu pauzicu, odnosno malo veću pauzicu. Sljedeći put se gledamo ne za dve nedelje, nego za tri nedelje. Specijalna novogodišnja epizoda. Šta će biti posebno specijalno, ja ne znam. Saznaćemo, vidjet ćemo. Izvoli, nešto si htio kažeš? Napićemo se. Ok, ne toliko specijalno. Okay. Šalim se, nećemo. Profesionalci su. On se samo šalio. I to je to, ne znam, možemo da vas pozovemo vas par koji gledate. ne, okej. Okay. Vidimo se za tri nedelje, to je najbolje. Ima ovdje mjesto za sve naše gledaoce. Ćao.